Pozdrav svima, našli smo se sad opet u proširenom sastavu. Sa nama je naš druga Nebojša koji je već bio prisutan na jednom uparivanju zanimljivih cigara i rakija. Ovaj put ćemo raditi nešto malo drugačije. Već smo radili sličan snimak gde smo uparivali burbon koji je imao 50% alkohola sa šljivovicom koja je imala 60% alkohola. Tako je, a sad smo odlučili da malo okrenemo redosled. Zahvaljujući upravo Nebojši koji je došao do jedne zanimljive boce viskija koji ima 60%, odnosno čak i malo preko 60% alkohola i Branko šljivovica sa 50% alkohola. Znači, samo smo obrnuli sad malo priču. Mislimo da je zanimljivo jer generalno nema takvih te jačine, pogotovo rakija u Srbiji, a konkretno ovaj viski, on je nedostupan na našem tržištu, tako da eto, mislim da možda bude jedna zanimljiva priča. Ja ću vam onako za početak samo dati neke osnovne informacije o ovim bocama, kako, onako što bi se rekao i sorti sastav i prosto njihove cene i koja priča stoji za njih. Počet ćemo, s obzirom da smo u Srbiji, počet ćemo od srpske destilerije Branko, to je čuvena Belgrade Urban Distillery, destilerija, da kažemo prva urbana beogradska destilerija koja je onako na ozbiljan način krenula da se bavi promocijom srpske rakije. Oni su osnovani zvanično 2020. godine, Branko Neši stoji iza ove priče, konkretno u ovoj šljivovici oni ne žele da otkriju koji je sorti sastav, ali radi se o kupaži 4 sorte, gde ne govore o kojim se sortama radi, gde ne govore koji odnos sorti, tako da jedino što znamo da su destilati stari između 2 i 10 godina koji su korišćeni za ovu šljivovicu. To su, da kažem, ti neki osnovni podaci i cena ove rakije u maloprodaji je 3600 dinara, znači to je tek 30 evra, mislim da je to onako... Što kaže, ne bi se mešao u tu politiku, ali mislim da je korektno da sortni sastav bude negde dostupan. Ja podržavam, da, apsolutno, ja jednostavno, eto, to su onako javno dostupne informacije, ne želimo sad da nekom namećemo da nam kaže. Apsolutno, da, ali pričali smo o tome i ranije da ne znam zašto su proizvođači šturi na informacijama na etiketi. Mislim da je to samo plus. Naprotiv, smatramo upravo to, da je plus, znači staviti na etiketu ono što zaista treba da bude, znači kažete šta je sorta, šta je sastav, ali dobro, mislim, nije sad opet ni naše da se mešamo negde u proizvođačku politiku i ostalo, nas interesuje isključivo šta je u toj boci, pa bi ja što kaže da mi proverimo šta se nalazi u toj boci. Pa ovako, prva impresija, evo ja ću prvi da što kaže, da se uključim, na nosu izuzetno prijatno, ne osetim taj alkohol, iako je ona, se ne varam, rekao je 50, jel smo tako rekli? To mi je prvi utisak. Prvi utisak, taj alkohol uopšte nije prisutan, tako je. Dok na ukusu je već okej, alkohole ima, što je i logično, mislim, ne možemo očekivati da osetimo neku nežnu rakiju na 50 volujnih procenata alkohola, nije realno. Ali opet, s druge strane, taj alkohol nije neprijatan toliko, on opet negde utiče i na to punoću trajanja i svega. Ali opet, s druge strane, mislim da je sam koncept Branko rakije, zašto je rađena 50%, je da se pije sa ledom. Pa to je njihova preporuka. Da je to filozofija, ako se ja ne varam, ne mislim neka me isprave ljudi, ono što kaže, ali to su informacije koje ja posjedujem. Oni su i govorili da se sa kockicom leda, da je preporuka da se sa kockom leda služi, da bi se otvorile te arome. Tako je, upravo da bi onog momenta kad se istopi kocka leda, to već bilo i čak i ispod 40, ali da se upravo gutljaj po gutljaj prati, da se ne dozvoli da se taj led kompletno istopi, ali eto, da otpušta malo tečnosti kako bi na svakom gutljaju laganom on spuštao procenat alkohola i samim time otvarao neke nove arome. Normalno. Mene zanima baš mišljenje Nebojše, s obzirom da verujem da se on prvi put susreće sad sa ovom, možda si pio nešto drugo iz njihovog portfolija, ali konkretno ova Branko 50%, misli da je nešto sa čim se prvi put susrećeš? Ja osjećam neku sladunjavost i neki sirupast ukus. Kao da je više sirupasto, nije mi onako tečno, pitko kao druge rakije i drugi destilati, nego onako
osjećam neki vid sirupa. Ali dobro, uzmimo u obzir da tu ima i destilata 10 godina starih, da je on opet na 50% alkohola, tako da nešto drugačije i okej osetiti u odnosu na regularne šljivovice na koje smo navikli, koje su tu, da kažemo, 40 do, mislim da 45 je bilo ili 44 je bilo najviše što smo do sada snimali generalno. I mislim da na tržištu u registrovanim destilerijama 45, mislim da je i gornja granica, da nismo ih se sretali sa većim procentom. I to su retki slučaje. I to su retki, 43, od 40 do 43 smo negde do sada... Pa konkretno Brankova, ta osnovna verzija šljivovica ima 40%. Tako da to je to. Mislim, mene bi baš zanimalo, s obzirom da ne mogu da prepoznam sorte šljive koje su korišćene u ovoj kupaži, baš bi me zanimalo šta stoji iza ove priče, ali eto... Ja bih dao jedan predlog. To je da, s obzirom da je predviđeno, što kažeš, po tim informacijama koje ima, da se pije sa ledom. Mi u ovom slučaju nećemo koristiti led. Mislim da bi bilo poželjno, mi smo pripremili malo vode sa strane, da jednostavno vodom blago spustimo taj destilat, da ga ostavimo sa strane, da mu damo malo šanse da se sjedini, dok mi probamo, što kaže, ovo drugo iznenađenje za danas. Što se mene tiče, da, kreni ti, pa... Nećemo preterivati. Ostavit ćemo, pa nek malo odmori, što kaže... Malo i promešati, čisto da... Da, to ćemo sve da se sjedini bolje. Pa da. Pa da vidimo. Da vidimo gde smo i šta smo posle. Pa da. Ali što kaže, daćemo ravnomerno iste aršine, pa ćemo da probamo. Jeste. Da li bi bio ljubazan da nam predstaviš sledeće? Da, pa ovo je zanimljiva priča iz razloga što ovo u principu nije destilerija koja, da kažemo, posjeduje svoju proizvodnju. Znači, oni su ljudi koji, to je iz Louisville, Kentucky, osnovani su 2013. godine i za ove priče stoji Joe Beatrice. Njihova ideja je da prikupljaju visoko kvalitetne destilate iz drugih destilerija i da oni rade svoj blend. Prosto kod njih se radi samo finiširanje to, znači oni već dobiju, da kažemo, razne destilate koje posle oni kupažiraju i jednostavno od toga posle onako kako oni misle da bi bilo najbolje. Nabavljaju konkretno iz 3 države, iz Indijane, Tenesija i Kentuckija nabavljaju te destilate, to je poznat kao kraj gde su u principu prave najbolji destilati, da kažemo, iz ove kategorije. Da li bourboni, da li viski. Ovo konkretno je viski, znači tako je deklarisan, iako su u Americi mnogo češće ljudi sreću sa bourbonima, ovo je onako malo drugačija priča. Konkretno ovde što se tiče sortov sastava, informacije do koje smo uspeli dođemo da je 80% korišćen kukuruz, raž 16% i ječmen je slad 4%. Znači to je, da kažemo, to su te 3 sirovine od kojih je nastao. I ono što je zanimljivo da nakon toga kada oni odaberu tu neku svoju da kažemo dobitničku kupažu, taj blend, tek onda ide u tu sherry buradu od najboljeg sherry vina, tako da tek onda se da kažemo još dodatno stari da se dobije taj finiš, prosto taj finiš koji mu daje ta burad. I ovo je specifično zato što ove serije se rade u principu baš u malim količinama. Oni imaju neke sad oznake, da vas sa tim ne zamaram, ali uglavnom to se radi, znači da kažemo do nekih 160 boca po toj jednoj kao seriji. Tako da onako jedna retka priča. Što se tiče njegove cene, ovo konkretno mislim da trenutno i ne može da se nabavi da je rasprodata ova boca, ali tad kada je mogo da se nabavi, njegova cena je bila oko $100, znači to je da kažemo oko 11.000 dinara otprilike. Eto da im neku računicu onako, mislim sad je to bukvalno kolekcionarski primer, ali je to prosto to je ta priča. Što se tiče procenta alkohola, on je 60,73, da budemo tačno precizni i eto, to je ono što imamo. Mislim, oni su ga tako deklarisali, 60,73. Nema šta, tako da eto, to je onako školske tih informacija, pa sad je red da ga probamo, šta nam nudi. Evo što kažeš, dok vas dvojica probate, ja sam već ono što kažeš malo mirisao čašu, upravo dali smo podatak da je 60,73
ovde apsolutno alkohol nije prisutan na nosu. Ovo je baš onako, znači kažemo da je Bure uradilo svoj posao, da je Bure uradilo svoj posao, upravo to da alkohol nije prisutan. Baš to kaže, evo ponovo, ali baš ga nema. Sad ćemo da vidimo šta kaže... Pa pazi, evo ovako, prva impresija, znači osjeća se jednostavno taj alkohol na ukusu. Da, na ukusu, da. Ali ne neprijatno. On se osjeća, ti si svestan njegove jačine, prisutnosti i to je sve jasno, 1/1, ništa sporno, ali ja bi ovo mogo da pijem i ovako. S tim što ti, u principu, ti znaš sad, ako imaš malo iskustva sa destilatima, ti znaš da ovo nije za duže staze, prosto ovo je jačina. Ovo je za jedno i... Ovo je onako za jednu i to da ga razvučeš onako, ali može da se pije, ljudi, znači ovo je onako ozbiljno urađeno piće, znači to je suština. Ovde, pored toga, što kažem, na nosu alkohola apsolutno nije bilo ni u tragovima, dok na ukusu alkohol jeste prisutan, punoća, snaga, sve tu, ali opet naglašavamo, on je i predviđen da se opet pije sa kockom leda, da taj led otpušta vodu, da se on razblažuje vremenom i da on dobija drugačije arome. Ovde čak i na ovoj jačini alkohola, poprilično je Bure uradilo dobar posao. Ne kažem da sama sirovina, da kažeš sama osnova destilata koja je došla u Bure nije bila dobra, ali ovde je Bure dalo fenomenalan posao. S druge strane, ako uzmemo sirovinu koja se koristi za proizvodnju viskija, ne možemo očekivati nikakav potencijal od same sirovine da će dati neke arome. Tako je, same od sebe. Znači, ovde bez bureta nemamo taj proizvod. I ovde u principu veoma bitan taj ječmeni slad, koji mu isto da. Apsolutno. Upravo to što kaže, sirovina sama, ali kad bi uzeli sam ječmen, taj destilat, pre nego što je uopšte dirnuo Bure, sigurno ne bi dobijemo ništa. Bitne informacije koje sam izostavio, ono što smo uspeli, konkretno nije na ovoj boci, nije, znači, napisano u smislu koliko je provelo, koliko je stareno u kojim buradima, ali informacije do koje smo mi došli da su korišćeni destilati stari od 6 do 15 godina, tako da, što u principu jeste, da kažemo, taj neki trend kod njih, da bude u tom nekom, vremenskom periodu starenja. Ja bih sad iskoristio jedan moment, što kaže, s obzirom da smo malo pre dosuli vodu u šljivovicu Branko, ja bih sada dao da malo vodom oborimo procenat alkohola u ovom viskiju i dok se oni malo, što kažeš, sjedinjuju i sve to, da ne pravimo preveliku razliku, da ne bude da smo isfavorizovali šljivovicu u odnosu na viski, ja bi u tom periodu dao našem drugu Nebojši reč da nam malo predstavi i cigare, s obzirom da smo dobili nešto specifično večeras da uparimo sa ovim destilatima, koje nam je on, što kaže, njegov poklon i nešto što, ako se ne varam, ne postoji na našem tržištu trenutno, da nam malo predstavi sa čime smo to se upoznali večeras. To je s čime će nas upoznati večeras. Samo bi se vratio na viski. Kao što Nemanja rekao, ova flaša je privatna rezerva te destilerije i oni, da kažemo, prave te kupaže, blendove različitih destilata i zaboravili smo da spomenemo da je ovo Bure španskog šerija Pedro Jimenez i Pedro Jimenez ima više vrsta šerije i jedna od tih je Pedro Jimenez koji je od belog grožđa, što znači da je Bure u kome je odležavao šeri pokupilo, da kažemo, taj neki vinski distilat i zbog toga imamo drugačiji ukus, jer je sada taj šeri zajedno sa viskijem daje potpuno neke druge arome i koliko sam video, čak i ova kupaža je dobila različite nagrade. Ja ne znam kako slučajno sam došao u posjed ove flaše i možemo i da spomenemo i da napišemo ispod koje je tačno, pošto imaju različite te serije. Neka od tih serija ima 100, 200, 300, možda 500 najviše flaša po seriji i potpuno ima neki specifičan ukus, nije klasičan viski. Što se tiče cigara, imamo ispred nas
dve različite cigare, obe su iz Dominikane. Prva je, ajde spomenut ću te neke skraćenice, pošto nazivi su naravno na stranom jeziku, na engleskom. Prva je LFD ili La Flor Dominicana, što u prevodu bi značio dominikanski cvet. I oni postoje već 30 godina. Za taj kraći period postali su dosta popularni, pogotovo u Sjedinjenim Američkim Državama. I poznati su po jačim cigarama. Ova cigara nije jedna od tih jačih. Na internetu mogu da se nađu razni podaci da je vlasnik ovoga brenda i ove fabrike cigara na Dominikani čak okarakterisan kao ludi naučnik, jer pravi različite neke eksperimente. Duvan stoji dosta na suncu, dobija se ta neka specifična jačina po kojem su poznati. I imamo trenutno ispred nas LFD, to je skraćenica La Flor Dominicana, i ovo je kasa ekskluziva, što znači da ova cigara ne može da se nađe u slobodnoj prodaji. Kasa ekskluziva znači da oni prave specifično za La Casa de Monte Cristo, za druge cigar lounge, specifično određenu seriju, i ovaj blend je specifično napravljen za lounge u Čikagu, kao što ima na ovoj kutiji, snimit ćemo i to. I to je poseban blend duvana koji je napravljen za ovaj lounge i limitirana je serija i ne postoji bilo gde u Evropi. Van Čikaga ne postoji nigde osim u tom lounge-u. A neka njegova cena? Obe cigare su u sličnom rangu, zato sam i odlučio da probamo jednu i drugu, od nekih 15 do 18 dolara, američkih dolara, i ova je bila 16,95, da budemo precizni. Srednje je neke jačine i ja bih rekao i srednje ka jačem. Da, i inače su njihove dosta jače i to je taj neki dominikanski duvan, LFD i La Flora Dominicana, a ova druga ima specifičan isto naziv, J.C. Newman je fabrika i igrom slučaja poreklom osnivač te kompanije je iz okolne Mađarske i oni su 1800. godina došli u Ameriku i igrom slučaja majka je platila, da kažemo, kurs, školu, da sin nauči kako se rolaju cigare i tačno 131 godinu, znači 1895. godine je pokrenuta firma i proizvodnja. Njihova trenutno kompanija se nalazi na Floridi, Tampa, Florida, koja je inače poznata po cigar loungeima i možda imaju najveći broj cigar lounge-a po broju stanovnika u svetu. Pored toga, da kažemo, taj J.C. Newman, njegovo ime, sada kako se to izgovaralo tada, je Julius, i kada su došli u Ameriku, tada je bilo potrebno da se upiše i srednje ime, većina ljudi u Evropi nema, mi imamo ime oca i tako dalje, on je znao šta da upiše, pitali su ga, postoji ta priča isto na njihovom sajtu, pitali su ga šta da upiše, ali ima neko srednje ime, on je rekao ne znam, i taj imigracioni, ne znam, administrator rekao mu je, pa ajde, ne znam, stavi Cezar. I on je tada izabrao Cezar i od tada mu u dokumentima piše Julius Cezar. Zato ova cigara koju imamo ispred, Julius Cezar Crown, je u stvari posvećena njemu, osnivaču. 2010. su
prvi put izbacili ovu cigaru za rođendan. Tada je bilo 130 godina od njegovog rođenja, 110-15 godina od fabrike i već 11. i nadalje ova cigara je dobila različite nagrade i bila je proglašena i među 10 najboljih i čak imala je dobru ocenu preko 93-4 na mnogim sajtovima. I ta isto cigara je iz Dominikane, srednje jačine. Ono što je specifično da oni imaju u toj proizvodnji njihovoj fabrici jedini u Americi koji prave cigaru koju zove Amerikanac i koja je napravljena od 3 vrste duvana koji rastu u Americi. Od omotača iz Connecticut države, postoji unutra isto duvan iz Pensilvanije i duvan sa Floride. Tako da te 3 države su spojene u jednu cigaru i postoji ta, da kažemo, cigara koja je baš specifična i retka i možda možemo i da podelimo neke snimke iz te fabrike. Vidjet ćemo što kažeš to, ako bude prostora da uradimo. Ja bih sad da ne dajemo previše vremena, što kažeš da ne favorizujemo da bude da je šljivovica provela više vremena sa vodom, da se lakše sjedinila, pa da mi pređemo, da kažemo sad na ovu razloženu varijantu. Da imamo šta kaže. Moj prvi utisak, uvek volim da komentarišem ono što osetimo u prvom, to je da se alkohol i dalje nije prisutan, nema ga, odlično je. Sada već osjećamo i lepe arome šljivovice. Sada bi već ovo mogu da kažem da je ovo šljivovica, da je ovo 1/1, što kaže šljivov destilat. Mogu ti reći prijatno iznenađenje. Malo dublju analizu bi morao da bi sad neke sorte, ali to sada i nije poenta cele priče. Svakako smo dobili šljivovicu 1/1. Definitivno, ovo je sad ono što volimo. A sada vidimo strašni sud. Šta kaže kad probamo? Da. Pa vidjet ćeš kad budeš probao, definitivno. Promijenjen je ukus. Apsolutno. Da. Mislim, ti imaš ti tu slatkoću i dalje, ali sad je onako, sad bi je prijatnije. Apsolutno, kompletno prijatnije iskustvo sada nego što je bilo na prvo probanje. Prva impresija, ono kad smo probali odmah u startu, aroma na nosu super, nema alkohola, ali je na ukusu bio izuzetno prisutan. Sada je to izuzetno blaže, opet, mi smo ovo radili odokativnom metodom, bez ikakvog merenja, pa da kažemo, sad je ona na 43, na 45, nebitno, odokativno smo radili, ali svakako dobili smo ono što jeste poenta bila i filozofija destilerije, a to je da se otpuštaju arome, da se lagano spušta taj procenat alkohola i vrlo zanimljivo. Čak bi, iako, na primjer, ne preferiram to da ide led u rakiju, apsolutno, ali ovo bi baš volao da probam i da vidim kako se menja, znači vremenom, kako jednostavno se led otapa i kako malo dobijam, ona je možda sad malo i toplija, nek za nijansu nego što bi trebalo da bude, ali baš me zanima. Ali s obzirom što kaže da nam je vreme ograničavajući faktor, mi smo došli u posed jedne boce, tako da ćemo vrlo rado to eksperimentisati, što kaže i sa ledom, što kaže i gledalcima isto preporučujem da probaju i jednu i drugu varijantu i u komentaru naravno nek ostave i svoje iskustvo, jer izuzetno nam znači i vaši komentari i vaše impresije da vidimo, što kaže, da li se tu negde slažemo sa tim nekim utiscima, možda smo nešto i propustili. Za razliku od ovog viskija koji je veoma teško, da kažem, nabaviti u Srbiji,
Branko rakija je izuzetno dostupno, oni imaju i svoju, da kažem, i svoj showroom i možete dodati kad god na degustaciju svih njihovih rakija koje imaju u ponudi i prosto i kroz rakija barove i možete lako da jednostavno sami isprobavate ove razne varijante, da li vam se više sviđa sa malo vode, više vode, bez vode, sa ledom, tako je, ledom, bez. Jer pogotovo i njena cena, mislim da je veoma pristupačna i omogućava koliko smo rekli da je njena? 3600 Da. Ali ovo recimo i piće koje je vrlo zanimljivo, oni su uvek propagirali, a to je da sedne neko društvo, 3, 4 do 5 osoba, kad se podeli taj trošak, a zaista daje onako jednu mogućnost, jedne ozbiljne diskusije. Kako ne? Pogotovo to, recimo, bilo bi zanimljivo sa ledom. Kako se topi led, kako se otpušta, kako se razvije, da se upravo u tom, pa onda što kaže prva čašica, pa ajmo iz početka sa drugom i tako što kaže dok ima u boci, naravno. Pa da, to isto, ta impresija prazne boce, da vidimo kako su pradar izgleda dan, nakon toga. Tako je, upravo to. Nebojša, da li ti imaš možda neki komentar što se tiče same šljive? Očigledno da je postoji razlog što su rekli si bio sa ledom, tako da oni su verovatno istražili, probali sa ledom, bez leda i da je neki očigledno optimum ili bolji užitak sa ledom i kada se malo spustite procent alkohola. Tako da mi smo dodali malo vode i mislim da je ovako pitkije i može bolje se uživa. Mislim da se lepo slažu. Hoćemo da damo sad šansu da vidimo šta kaže ovaj Amerikanac. Na nosu je i dalje vrlo zanimljiv. Šta više, rekao bih da su se neke nove arome otvorile na nosu. Kad smo radili prošli video, na primer, onaj bourbon koji imao 50% alkohola, kada smo mu dodali vode, nekako nam je izgubio telo, razvodnio se, baš je pao. Sad dobro, ovde je veći procenat alkohola, tako da ovde definitivno sad svojim dodavanjem malo vode otvorili su dodatne arome i ovo već onako, ovo bi već moglo sad u ovoj malo razboženijoj varijanti definitivno na malo duže staze. Da. Jeste, ima lepo, ima što kaže i tu slatkoću, ima svega. Ali obavezno preporuka, nemojte, znači, ako dođete u posjed ovakvih boca, pogotovo tih jačih, prvo obavezno probajte čisto. Znači, da vidite šta je karakter tog pića, pa posle, nakon toga, jednostavno sad po ukusu koliko kome prija, jednostavno, mislim, ne treba sad razoriti nepca na silu sa nečim, nego jednostavno prilagođavate sebi. Ali to je ono o čemu i pričamo svo vreme. Sećaš se, radili smo i serijal o bezbojnim šljivim starka, smo pričali, probajte prvo bezbojne. Normalno. Znači, probajte izvorno kako je napravljeno, tako i ovde. Probajte prvo, okej, jedan blagi, lagani gutljaj, probajte kako izgleda ono u tom originalnom. Onda dodajte led, dodajte vodu, pa ocenite šta vam više prija. Jer, skaži, istražujte, to jeste poenta... Pazi, opet isto kad se uzme u obzir, eto da kažemo da ova boca oko $100, znači to je 100 evra, eto kako je kome lakše. Ovo vam je kao sirup, faktički, vi niste uzeli, vi od ovoga možete da dobijete mnogo više, može mnogo duže da vam traje ova boca, tako da moglo bi se reći da je ona vredna tih para, pogotovo što ima priču jednostavno i tog ograničene serije. Ograničena serija, tako je, nije što kažeš svakodnevna, nije nešto što je dostupno i treba je popiti onako, što kažeš. I mislim da i jedno i drugo onako ide lepo uz cigaru. Svaka ima neku svoju slatkoću, viski konkretno, te sherry buradi, opet šljiva po neku svoju, začio na priču i onako, imaju onako neka veza u karakterima, možda se nađe, definitivno. Apsolutno, ali su ovde i jedna i druga imaju veći procenat alkohola, mi sad ne znamo na koju smo ga jačinu spustili, radili smo to okvirno, ali jedna i druga podržavaju cigare sa jačim ukusom, a ovde smo, što kažeš, ono ne ide tu na medium to full, ili to je srednje ka jačem, opet oprosti što koristim strane izraze, ljudski je grešiti, tako da... Moguće da se kockom leda, kada se led polako otopi,
sigurno drugi da efekt. onda drugačije, Apsolutno se slažem sa tom konstatacijom. Ali mislim, voda je isto legitimna stvar, tako da... Pa dobro, da. Samo u drugoj formi. Ali da, eto, to bi bilo zanimljivo isto, možda jednom snimiti isto ovako, samo sa kockicama leda, pa da vidimo i možda ubaciti one druge koje smo... Tako je, napraviti, odlična ideja da ih stavimo sve jedna ispred drugih. Možda bi sačekao ako dođemo u posed još neke boce, pa da napravimo možda jedan... Tako što se tiče srpskih rakija, ja ne znam ni ja, iskreno, ukoliko neko zna, naravno, što kažeš, znate šta vam je činiti u komentaru. Destilerija Blagojević, njihovi koreni sa 60% alkohola i Branko destilerija sa 50% alkohola, to su jedine dve šljivice da znamo da su to... Da mi znamo, tako je, ogradit ćemo sa ovom prilikom, tako je. Što se tiče i viske Bourbona, tu ima, znači, kod njih je to da kažemo... Dobro, tu je spektar, da. Čak su počeli, to je isto zanimljivo, čak su počeli da i konjake rade na tim većim procentima alkohola, jer jednostavno tržište to traži. Što kod nas još nisu došli takvi konjaci, ali mogu u Francuskoj već da se nabave, tako da je to isto zanimljiva priča. Ne treba se ograničavati prosto, znači to je tržište koje treba istraživati, uvijek može nešto novo se sazna, tako da šta je ključ, ljudi? Probavajte, igrajte se, misli, sa pićima, ali odgovorno. Znači, morate da pazite, jer prosto alkohol izaziva i neke, da kažemo, druge nepotrebne efekte, nezdrave efekte, tako da u svemu... Neželjene. Pa neželjene, definitivno. Ako se preteruje. Normalno, tako da budite umereni, znači koristite to malo vremena slobodno koje imate na pravi način. Znači, nemojte da vam bude poenta da pijete mnogo, da pijete nekvalitetno, znači ono što mi stalno pričamo, ideja da ljude iz alkoholizma privučemo hedonizmu, da se pije ili da se jede, da se jede manje, da se pije manje, ali da se jede kvalitetno, da se pije kvalitetno. Jednostavno da se svaki taj moment iskoristi na pravi način. Apsolutno se saglasan s time. Što kaže, ukoliko se sviđa ovaj sadržaj koji radimo, zapratite naš kanal, kliknite na onaj palac sviđanje, ostavite vaš komentar, ukoliko vam se ne sviđa naš rad, uradite to zbog srpske rakije, jer to znači srpskoj rakiji. Normalno. Što kažeš, uzet ćemo čašu rakije i neka bude rakija, ipak nazdraviti. Rakija ukus slobode. Tako je, živela rakija. Živela Srbija.